Купие, купие. Duboka voda, ovo ne mogu ništa. Ide, ide. Pa znaš da meni ne može proći, jebe Miša. Nisam jelo što je vidio, u sred vode je bila. Evo mogu ja ovo. Jesi, jesi. Ajde, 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 ja ću dignu. Ha? Nisi je digao, ali sme je vidle. Pučim prvo ovoga. Zaključim se fata. I promaši ga. Zaključim se fata, e tako. E, česti da još jednom. Nemo! Hvala. Jel vidiš da se lovi? Jel vidiš da se lovi? Ekstra. Ja vidim puče, ne znam šta bi sa njim, ovdje kroz grane. Ja vidim ide pere niz od kad ide i on pljušti. Znači, ja sam ga dozvao odale i vidio ovdje. A bio su granama kad se vidio, a bio sad u sve vode, već me skontali i izvlačilo se. Zato sam ti rekao, najpolako prije. Snimio sam sve jebote, evo. Ja sam ti rekao,